Davor Mrkiću, kog ćete nominirati? Ovako je, Big Brotheru, razmišljao sam nešto o Andreju, ali poslije svako tog vrijeme mi dođe neki šeki po glavi. Šeki me non stop nešto nervira. Molim dva imena. Ne da mi mira, da gledam si normalno film. Dođe ujutro, ja spavam, on mi dođe po brutu. Molim imena pa poslije. Ne mogu, Big Brother, ne mogu, stvarno ne mogu. Davor Mrkić. Andrej, mi ide, stvarno, Andrej, ne znam. Davor Mrkić. Nema, Mrkić, molim se, mekim čujem. Davor Mrkić, kog ćete nominirat? Znači, Davor, kog ćete nominirat? Na kratko ću samo reći, na brzinu. Neću dugo provlačiti. Televizija predavnom. Sjedim u fotelju. Davor, kog ćete nominirati? Na Big Brotheru, ovako, samo jednu osobu imam za nominirati od četiri. Ja sam četvrta, Šeko Ranja Matej, treća. Davor Mrkiću. Dornik Uroš je druga. Andrej Valenčak je prva. Znači Davor Mrkiću. I Andrej Valenčak je ona osoba koju neću vam nominirati. Mislim da će biti Andrej Valenčak. Ne, Andrej. Vi ste diskvalificirani, hvala. Andrej Valenčak, za koga boste nominirati? ja ću... Ja sam nominirao... Mislim da je moj izbranec Davor. Zakaj? Argumenti, prosim. Počakaj, dokončam, lepo prosim. Piče se Mrkić. Tukaj se žnara za kita tega niča, ko jo je skor pokazal. Kljub vsemu, meda se nekako ne moreva, ne ujameva se. Najna karakterja se nekako, kako bi dejal... Kaj je to smešno? Samo moment. Podrobni razlogi, Andrej. Nekako... Nekako najna karakterja se tako nekako razlikuje, tako s temi kartami, jaz se res trudim, da bi ga nekako prebavljal, ampak ne morem. Torej, vaša zadnja odločitev, Davor Mrkić. Davor Mrkić, ker je res idiot, takšne debel prase se s to kito tam ima. Tako, 100% Davor Mrkić. Zadnji dvor. Tako. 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 Hvala lepa. Lepo. Matej, koga ćete nominirati? Ja sam jako nervozitetan, ali kog da nominiram, a? Pa ja bi sve nominirao, nominirao bi tebe i njega. A kog mogu da nominiram? Ime i prezime, Matej. A mogu tebe da nominiram? Jel mogu? Mislim, ne može. Može kasnije. Ali sada, koga ćeš nominirati? Koliko mi još ostaje sekundi da izgovorim ovo? 34 je prošlo. Prošlo. Ja nominiram. Matej, opraštam se što smo zakasnili, ali... Koga ćeš nominirati? Jebe me puno toga. Ne, ja nominiram, znam kog ću nominirat. Nominiram Ištvana Ferkiša. Nemoj. To je moj za konačan. Zašto? A nema ga tu, niko ne zna kako izgleda, ne zna kakav ima glas, niš ne pije i ne druži se s nama. Niš ne pije. Istina je, ali... Nominiram mora biti neki drugi razlog još. Nominiram njega, ima i blok. I blok. Nemoj, nič ne pije. Dobro. Njega nominiram, hvala. Dobro. Mogu da idem? Može. Hvala. Odići. Dijel. A? Ištvan Ferkišu, kog ćete nominirat? A razlog? Gospodine Ištvana, razlog molim. Ištvana Ferkiša.
molim jedan ozbiljan razlog. Da. Možete izaći. Hvala. Hvala.